What is up, my epic bad squad, i dobrodošli u moj novi... What? Moj novi video. I danas igramo Granny. Prije samog početka. Ja sutra idem u školu, pošto smo krenuli. I video će malo da kasne, ali nema veze. Nalaz, malo, idemo. Get you... Znam ja to sve. Igrao sam ovu igricu i pre, naravno, kad je ova igrica ima 4 godine. Prvo kad je izašla, odmah sam joj igrao. Tako da, eto. Granny sada ima... Mislim da je došao neki novi update. Okej, okay, idemo. Ali ne vidim ni jedan novi update. Možda ga i nije bilo, ali pisalo mi je da je update došao. Ko zna šta je tebi pisalo, debil? De generiku. Ko zna šta ti pisalo? Nema ga da pišu kurac, sad će da krenu u šuka da dođe. Sad će krenu u šuka da dođe. Pišu kurac. Ok. Ja ću malo da pojačam kako bi čuo. Zvuk igrice. Kako biste samo i vi čuli, ne samo ja. Uff, teddy bear. Ko zna da je babuška, ne smijem da se pomerim dok ne utvrdim da će ovdje da dođe. Hteo sam slenderinu. Ali nema veze. Čujem korake. Jep. Čujem korake. Eve je. Saka. Ovo je fak. Saka je. Ja imam već naslov za sutra koji će da bude, samo da vam kažem. Već za sutra imam naslov. Šta će da bude? Nešto sam ovdje da znam. Ona će mene. Čujem. Brate, išlo gore. What's up? Oh my god. Čarobna baba. Stavite u palicu lupe. Ide dole. Da moramo dole, a gore. Stavlja zam. Ona nikad ovdje ne ide, tako da. Oh, I'm crow. Pičko. Zamišljam neku pesmu u glavi i samo speedrunujem. Ne znam zašto. Imam onu hladnu lubenicu. Odande imamo da izađemo. Cilj je da nas ne ubije. Speed run. Oh yeah. Ona je
Ona je legit tu bila. Ja čujem, a nisam ništa udario, kako je došla? Čula vrata, bre, debilu. Oh my god, baš da nam se nije ubio. Neko čim umre, Granny završi svih 5 dana. A ja sam tu već 4-5 minuta. A možda me ne ubije. Vi što srušila ona. Ona je ovo sama srušila, ja nisam. Beže gore, beže gore. Ako ne izađem odavde, idem da umrem. Ja ne znam kako će. Možeš li uražit će da se iskačeš gore? Ti skoči gore. Čuje se Granny. Čuje se Granny džubrasta. To sam ja bre. Tarara. Tu, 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 tu. Tururu turu turu. Izašao sam. Začutao sam se legit zato što sam izašao. Za malo da stanem na ovu zamku, by the way. Da sam stao tu, ne bi se zvuko nikad. Ovako, pošto je Peđa pro, on beži odmah. Lano, nema šanse da me uhvati babuška. Idi stavi ovo, za malo da bacim. Gorivo, plin, ges, plin ges. Imamo prvi deo puške. Ja baću ja na nulicu, samo da uzmem pušku. Dobar auto, Koji je marko auto? A šta je ovo? Ne znam gdje je gas. Ne znam gdje se ovo stavlja. Zatvori. Ladno, za 8 minuta nisam umro. OMG. Evo je još govank. Sunce da čujem. Kako me zajeba. Kako me zajeba žena. Nisam ni znala da će da bude tu u čošku. Dan 2. Za 9 minuta dan 2. Ma ja sam pro, neko ne bude ni minut na danu 1. Pro evolution. Evolution. Čuti. I have to. Beži u kurac. Idemo. Idemo, idemo. Pa ako dođe, neka dođe, slobodno. Samo trenutak. Ipak ćemo morati da nađemo. Da stavimo baterije.
baterije. Pička ti materina. Jel si morao peđa da udariš u ono? Jel si morao da udariš u ono? Jel ti bilo lepo kad si udario u ono? Slučajno, baš pičko, ona materina. Ajde babuška, tururu, beži u kurac. Danas mi nešto dan nije dobar. Zašto je subota? A sutra je škola, tako da. Disgusting. Najme od babe lebo da će dođe. Nemo se bojite kad sam ja tu. Jedno smo skoknuli. Skokni shotgun. I ovo je da sve ovo mogu da sad skoknem i ja bovim. Možda ima nešto u saunu. Sunu. Možda u sunu ima nešto. U sunu. Nema babuške. Ništa ljudi, ja se nadam da ste vi uživali. Ništa ljudi, ja se nadam da ste vi uživali u videu. Ako jeste, ostavite like i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem videu. Peđa Player je živeo. Peđa Player je Total Pro Evolution Kurz. I mi se vidimo u sljedećem videu. A do tada, kao uvek, I'm out.